Dobra, ću pita nekoga. Možda ti se uzreći. Si, ja sam nazovanje. Šta imaš dva viška? Ove, sklo. Daj meni, a bez problema. I skroz gore, skroz gore. Na šešće i ušešće. A što sam napreš turnir je? Koji buće, to je strava. A koliko stanica? Aha. A to je zadnja stanica. Aha. Okej. Okay. Okej. Okay. Nisam čišao. Ja ću tebe, ja ću vjerati bateriju. Jeste, ja ušao. A hoćeš? Ja vem, ti ću proti meni smakat. E, dobro. Okej. Okay. Može, može. Šta sam živio ti tam prije? Sve si ga u Barceloni tu delo, pa ti si u osnovu. Se gre. Se zapad skrigaš, mi spizneš. Pa botom ne sigo, zašto ti bila sam na džungli. Ne. Kako je ti ima kronika? Budi zaki. Tego pa ti se uzmešao. Ko je isti? Google je uzmešao. Dobro, nema to veze iz Čečke. Ali on nema skim to. Prvi ćemo sveti bratića, prijatelja. Ja sam dražko to makro, pa kurc. Ne znam, ne zapukam. Ovo se vikrije, da. Ne mogu. Dva eura komad, stari. Če ne da igraš. Bro, kar.